Aj, šta kao? Šta kao? A ništa. Šta da kontim tebi? Ništa ne jediš? Mi smo krenuli, a ovo je Jacka Dario ispred. Sad ćemo da radimo, ne znam da li duva vetra, nadam se da ne duva, žao mi ako duva. Sad ćemo da radimo trick shot, to je po selu. U žedniku, tenali se strelom, rukomet, branjanje, fudbal. Dva mi je branila. Ja sam inače epic trick shota nego vetar me, brate, skenja u život. Šta šta? Dario, zašto stvaraš prozor na autoputu? Smrdi! A kad ti njemu prdneš na kavez? Smrdi! Pili pajs u kakiju. Evo ga tu je. Đubre! Oh, nisam vas video, to sam ja, Siđo bez kačketa. Oh, to je Goca. Goco, nisam te video. Okej. Danas za vas imamo jedan lep vlog, nemoj ništa se bojite. Znam da već sigurno možda čak 2-3 nedelje. Pijuc nije bio u klipovima, sigurno vam fali. Ljudi, žao mi je. Spava, ali ako želite nešto novo čujete njemu, to je da je... Mislim, ovo je gadno, ali on jako stalno sere po zidu. Nije sad onda dođe do zida da kaki, nego moram da pokažem šta lik radi. Ovako onda. I kad već pričamo o ljubimcima, današnji klip je veoma povezan sa trikijem. Ovo je jedan od onih klipova koji je... Da li će biti greška od milijon dolara ili samo milijon dolara? Vidit ćemo kasnije, još uvijek ne znam. Mam. Evo, imamo neki problem. Hej. Imamo neki problem. Nepotrebna pauza za slavu. Mi smo zrele odrasle osobe, možemo raditi šta ćemo. O ne, kako je lepo nebo, brate. Znači, kog sam ću bijeti, evo još uvijek nismo naučili saobraćaj. Mislim, plan nam je da sad idemo u prodavnicu koja prodaje opremu za slikanje. Našli smo jedno u Ušću i brate, nismo shvatili da sad 5 sati da svi ljudi idu s posla. Ušli smo na najgoru moguću raskrsnicu, tu gdje se ide na neki most. Stojimo u mjestu tipa 20 minuta i došli smo do pola, znači imamo još 40 minuta. Nisam imao bradu kad smo krenuli, to je sve što ću reći. Ljudi, nemam da verujem, izgubio sam negdje Gocu. Bukvalno u sekundi sam se okrenuo i nema je. A odnela mi je platno. Znate li ono nešće kad usirete motku? Ja ne znam, ali imam osjećaj upravo saznati, jer ovo je ogromno platno, pogledajte, veće od kreveta skoro. Ja nikad nisam slikao ničemu približno toliko velikom. Slikao sam na slici ovolikoj i trebalo mi je
mjesec dana. Mislim, imamo je to plan da završimo pre nego što se smrkne, pa onda idemo malo kod Rikija. Vidite kolika je ta slika. Znam da sam bez majice, vruće mi je. Nemam majicu kakih rukavina, imam samo duks. Znam da većina ljudi skicira sa olovkom. S obzirom da već od početka srednje škole crtam u Photoshopu, tj. Radim u Photoshopu, dizajn šta god. Ja sam toliko dobar na kompu i mnogo brže radim u Photoshopu, da ja manje više skiciram uvek u Photoshopu. Mnogo jednostavnije, brže je u suštini. Ti si lenj. Lenji ljudi su eksperti u brzini. Ovo je skica. Oh my god. Gle konja, brate. A šta ovo, brate, izlazi iz platna? A, dobro, brate, skica je nesmart, jedan, bla, bla, bla. Aha, i... Tako. Koji je life hacks? A, koji je hack, brate, za umetnost? Wow, brate, ovo ćemo gledamo svaki dan u stanu. Gle, izgleda kao demon triki, brate. Ovako izgleda sa skicom, aj sad bez projektora. Kako si lopta? Au, stvarno je lopta loša. Slika, da kada slikaju, imaš posao tako velike slike, oni nema vremena da kuvaju, moraju naručiti kafće. Goco! Goco, debela, goco! Picu! Nemoj naručijat picu, molim te! Ne, aj dobro, može. Goco onako ima onako jednu boju, onako lijepo, fino, a ja im kao neku teksturu dodajem. Ne, mora biti jedno. Evo, 2 sata i 10 minuta. Brate, dobri smo. Skoro smo završili, dosta smo radili, ali smo gladni ko kerovi i sad jedemo. Imamo još 8 minuta na kameri. Popunili smo 120 nešto gigabajta footage-a. Nemam više kartica. Ljudi, znači skoro je gotovo. Mene leđa bole, mozak me boli, sve me, znači prži mi se sve. Rastopilo mi se mozak. Rastopilo mi se mozak. Znači ne znam više polove, ni rodove, ni ništa. Ostalo mi samo 5%. I ne možemo. Goca ono učeravila, sve je mutno. Glava je boli, mene, stelo boli. Ne možemo završiti, toliko malo fali. Te smo da pokažem večera snikiju. Ali zato jako dobra slika, prezadovoljni smo. A brat, zamisli ovo neko naslika sliku za tebi kao donesti ti pokaže i ne pokloni sliku. To su mi. Pravimo pauzu. Ćao. Nijem pauze. Neće da prestanemo? Pa još malo smo gotovi šta. Sad je 11 sat, znači počeli smo vrata ono juče. Gotova je slika, međutim sutra ćemo pričati njoj, ja nemam više snage danas. Ajde! Samo makak, makak! Stan je izlakalo neki narkoman živi u njemu. Ovo je to ovo. Užas. Znači, progresivno kako smo počeli da stignemo, da ako se sve više više stvarao nerede. Sad sam toliko umoran, sutra ujutro ćemo rastimo. Ukon jeda, znači jeda sam ovo mnogo. Montiramo klip da izađe danas. Ovo inače sad montiramo epizode sa putovanja o 7 dana iz kola. I bukvalno ove epizode su duple, 22 minuta traju. Još sam ih ja skratio, znači imaju troduplo više truda zahtevaju da se završi. Zato je sad tek pola i jedan, tek sad počnemo snijamo. Međutim, dalje nered u stanu. Jete da završim klip, Goc će krenuti da se sprema. Posle ovoga što imam neki sastanak jako bitan, za neki bitan posao koji će bukvalno promijeniti život ako ga dogovorimo. I brate... Nisam se obrio, ljudi. I imam 60
mesta gde vidim da se nisam obrio. Sastanak je bio odličan. Au, brate. Au, naš koji plot twist, ljudi. Vrlo ste gledali Balkanski misterija koji će gledati ovaj klip. I cijela poenta Balkanski misterija je sad da debankujemo, da razotkrijemo neke misterije koje su već se kruže priče. I jedna od glavnih meta jesu emisija na prvoj koja se bavi isto misterijama, na kojoj smo bukvalno radili dve epizode, prvo za Most, drugo za Rtanj. Ne smo pričali da li je ta emisija fake ili nije. Danas sam ljudi upoznan na ovom sastanku kreatora, to jest kreatorku te emisije. I to slučajno. Nešto ja krenem da pričam. O tome razumeš kako mi razrušavamo tu seriju, kažem, pa ja sam pravila toga, ali još je, what? Kad sam saznao, razumeš, ne znam koliko to vama ima vrijednosti, ali ljudi, ja se oduševio. Alo, debeli. Brate, možeš tako počeš. Slušaj, brate, znači nije šverat koga sam upoznao sada. Vanzemaljac. Bolje od vanzemaljca. Upoznao sam, brate, kreatorku srpskih misterija, ono sa prve emisije. Znači... Paj sad ti, slušaj sad, evo sad se već iznervirao. Ja ako sad ne sve onda pričam, ako tu budemo radili podcast, prav ću otvoriti kuće. možda je ubedim za jedan podcast, šta mi še mogu da je ubedim za podcast, pitit ću. Aj, reći. Javio Striki dolazi za 15 minuta, inače trebao je doći još pre 2-3 sata, međutim bola ga glava, pa je malo dremao. Kaže da ga još uvijek nije prošla glava, ali mislim kad vidi ovo, na glava ga prođe odmah, znači pogledajte. Kako s glava noga ne prolazi, ja ne znam. Inače na kameri malo izgleda drugačije, slika nego uživo je malo još lepša, verujte mi. Mislim Triki isti uživo. Triki ulazi kroz ona vrata, verovatno ima neku reakciju na sliku, ja kažem, a o Triki to nije sve, čekaj da ti pokažem još nešto. I onda ja odlazim iz ove naše sobe i odlazim u WC. A u WC, evo, Luki strela. Ja čekaj, budem dolazio stalno, mi ćemo njemu govoriti da sačka, da mu snimimo iznenađenje na psa. Brate, lepše telefon snima od kamere. Pa nismo donali kameru da možemo poredići. A znam, ja kako snima kamera. Prema što je Triki ušao u kola, kaže, pričam ja i Goca, kladimo se. Pa 5 sekundi nije trajalo. Pa da, koliko će trebati Triki da kaže konju jedna treća rečenica je bila. Za Džukca kada upoznajemo. Evo da su krenule Balkanske misterije, drugi da. Oh my god. Može! Posra se, jokakio se. Laze ti, stižim! A se usro lepo. Premoran je on. Jako je sladak, ne mogu da verujem. E, oblačno je. E, rekao se da će u 12 sati. Ozbiljno. Haos. Ček si izvijek. Ajde. Gdje ljudi paj? E, tu je spavao. A on spava, kad se razbudi on će mu izvajati. Ostali ste korijen, meni Simon. Ti laz. Imamo novi tepih. To sam vidio i to sam odmah tada da vam kažem. Dobar tepih, a? Dobar. Evo, ozbiljno, na čaltu spavljaju, evo, ko podno graje. Šta je bilo? Ne kontaš. Slovni kontaš! Pa šta da kontaš? Sad šta me nervira, šta će mi glava još više boli? Ajmo, stavi kafu, Triki. Ajmo, stavi kafu. Šta je kontaš? Ništa, bre. Šta da kontaš? Ništa ne vidiš. Ja mogu si ja ovdje nisam vidio? Moguće! Moguće! 3 minuta smo biće stalo! Konju jedan! Koji ste vi, ali ja ne znam. Dobro. Crtali smo 8 sati. Čekaj. Vi ste crtali ovo? Da. 8 sati. Vi ste ovo crtali! Zaboravio sam. Nije da vam pokažem. Ako se sviđa, ovo čekaj da ti pokažem još nešto. Boli ga glavama, nemoj. Ja ne mogu da... Ti to nisi vidio. Ne, nisu ko tiješ gledan kakav tepih. Znaš prema njemu, on tu sedi ovo. Nisu glavu gore, znači uopšte, ne mogu da verujem. Strašno. Ne! Ajde, pa nemoj! Sićo! Oooo! Šta ste vi?
ti uradio? Ja moram slikam ovdje. Kad je 11-ice ste nacrtali? Gdje je 11-ice? A, ajde, ne znam šta je, znao sam da neće znao. Prvo što je 11, brate, šta se nacrta 11? Viš rtanj i Ivan Zemaljac. Bio sam inspiracija skroz ti. Zub, znači da zub niste uradili. Ali ja ne mogu da verujem, znači, ja moram slikat pod ovo. Ja moram slikat pod ovo. Ovo ja nemam reći. Ja nemam reći. 8 sati smo slikali. Vi ste budale totale. I još više će mi sa glava boliti. Od uzbuđenja, znači. Sad samo opušteno, više nema. Kako ste bilo? Nemam više. Ja nemam više sigurno. Nemam sigurno.